meštani i dalje ne dozvoljavaju autobus u kom su azilanti, odnosno tražioci azila iz Bogovađe krenuli ka barakama termoelektrane. Oni ne žele da oni budu u njihovom mestu, odnosno pored same termoelektrane. Ovde su ljudi tokom celog dana od 9 sati ujutru blokiraju raskrsnicu koja vodi ka samoj termoelektrani, a oko 18 časova oni su blokirali na pola sata i magistralni put koji vodi od Obrenovca ka Šapcu. Propuštali su samo vozila hitne pomoći i autobuse. Azilanti koji su u Srbiji su praktično samo na prolasku kroz našu zemlju, odnosno u prolasku kroz našu zemlju. Oni su krenuli ka zemljama zapadne Evrope i ovde su zato što su ostali bez novca i mogućnosti da nastave taj put. Uglavnom su to državljani Sirije, Somalije, Pakistana, Afganistana. Oni će ostati ovde samo privremeno ukoliko budu prošli do tih baraka, jer je trajni smeštaj trebalo da bude kasarna u Mladenovcu. Ta kasarna još uvek nije adaptirana. Komisarijat za izbeglice nije imao mogućnosti da tu kasarnu adaptira zato što meštani opet u Mladenovcu, lokalni meštani nisu dozvoljavali da se to i uradi. A da vidimo zašto su ljudi danas bili ovde, šta je to što njima smeta. Mislim da mi je žao tih ljudi prvenstveno, ali jednostavno mi treba da imamo neke garancije da ti ljudi zdravstveno nisu oboleli, da ne možemo deca ni mi biti ugroženi na bilo koji način. Vlado, da kažemo i da u opštini Obrenovac traže da oni ne budu smešteni pored termoelektrane, nego da se rasporede po svim opštinama u Srbiji i da budu to manje grupe tražilaca azila. Inače, predsjednik opštine Obrenovac protivio se tome da tražioci azila ovde budu smešteni, da čujemo njegovu izjavu, ali i izjavu komesara za izbeglice koji je danas bio ovde. Ovo je neodgovorno ponašanje komesara za izbeglice koji nije pre nego što je dao nalog da se ovo mesto opredeli, obišao lokaciju i nije video da je ovo krug termoelektrane Nikola Tesla. Samim tim je dao dezinformaciju ljudima na vladi, prvom potpredsjedniku koji je vodio sednicu vlade, da je ovo objekat od najvećeg državnog značaja u čijoj blizini on predlaže smeštaj. Očigledno je da smo mi sada u nekoj vrsti ćorsokaka. Ja nisam dobio drugačije instrukcije od onih koje sam imao kad sam pošao. Moje instrukcije jučerašnje su bile vrlo jasne. Da sklonim ljude da ne budu u šumi. Ja 100. put kažem, 8 miliona ljudi će noću spavati u krevetu. Gde će spava ovih 80? Da ih vratim u šumu. Vlada u vezi sa problemom sa smeštajem azilanata reagovao je i premijer Ivica Dačić. On je rekao da ovi ljudi moraju da budu smešteni dok se ne nađe trajno rešenje. On je podsjetio da je Srbija moderna zemlja koja poštuje međunarodne obaveze prema azilantima. Da podsjetimo, u Bogovađi, koji je jedan od 2 centra za prijem azilanata, nema više mesta i prethodnih meseci tražioci azila spavali su po šumama i napuštenim objektima. Njih 300 je zapravo spavalo samo oko Bogovađe u nekim privremenim smeštajima i snalazili su se kako su znali i umeli. Sve je dodatno iskomplikovao sneg koji većina tražilaca azila iz zemalja Afrike i Azije vidi prvi put u životu.